Ja svim građanima Pirota koji slave Božić u našem pravoslavnom julijanskom kalendaru čestitam Vanje veče i Božić. Tradicionalnim pozdravom Mir Božji Hristu se rodi, majstinu se rodi. Drago mi je da vidim sugrađane pre svega zdrave i u nekom skromnom, ali ipak svečanom raspoloženju. Ja bih takođe rekao da je ove godine bilo malo skromnije, ali svečano takođe. I nadamo se da kad prođe i kada nam epidemiološka situacija dozvoli da imamo malo, da kažem, slobodniju situaciju, da ćemo to organizovati i uz muziku, uz razglas i uz ostale stvari. Ipak, crkveno treba proslaviti praznike i najbitnije je da mi obnovljamo hramove i da to ne zaboravljamo. Dakle, kako se mi odnosimo prema hramovima, tako se odnosimo i prema našoj istoriji, prema veri, prema kulturi, prema nama samima. Ja se radujem da smo mi mnoge hramove u Pirotu obnovili, da je ovaj hram Žestog Hrista pristojno obnovljen, iznutra, iz polja, da je parohijski dom obnovljen i ono što kaže predsednik crkvene opštine, šta god da smo uradili, čini mi se da će najveći uspjeh biti obnova ikonostasa crkve u Pazaru. On se smatra jedan od najlepših u ovom delu Srbije, ne kažemo možda i u čitavoj Srbiji, ali u ovom delu Srbije sigurno. Uložili smo dosta novca i prošle godine, uložit ćemo dosta novca i ove godine. Imaćemo prilike za 10-15 dana da vidimo već sasvim jedan veliki deo obnove tog ikonostasa. Malo nam je žao što su ljudi koji su radili na obnovi ikonostasa imali takođe koronu, a hteli smo svi da upravo za Božić bude postavljen taj deo obnove ikonostasa, ali imat ćemo za 10-15 dana, pa ćemo zamoliti vas medije da prikažete ljudima, da okupimo možda i one ljudi koji žele da daju prilog, mada ima mnogo ljudi koji su već dali prilog, i da ove godine skoro pa završimo obnovu ikonostasa. Taj ikonostas je predivan i on predstavlja i obnovu svih nas, i obnovu crkve, i obnovu vere, i zato nam je toliko važno. Još jednom hvala svima vama i srećna i nova godina i Božićne praznice našim sugrađanima.